U domaćinstvu porodice Nedeljković u Moravcima nadomak Ljiga u toku jutra došlo je do požara. Naime, zapalila se veš mašina. Brzom intervencijom i pažnjom kako domaćina, tako i vatrogasaca, požar je lokalizovan i ugašen i pričinjena je manja materijalna šteta. U vašoj kući danas je došlo do požara, pa recite mi kako ste vi primetili da nešto gori? Pa bili smo tamo u šupi za kuće i videli smo dim kroz prozor kupatila. I kada je ušao otac u kuću, vatra udarila na njega na spratu gore. Veš mašina se zapalila i... Kolika je šteta? Pa ovo tu znam, 150.000 dinara mašina, celo kupatilo u kući, kao se dobro. Ono što je važno da nikoga u tom momentu nije bilo u kući, odnosno da niko nije bio ugrožen. Nije, niko nije bio ugrožen u kući. Niko. Kako ste ugasili struju? Jeste to vi odmah? Ja sam ono ugasio glavni prekidač i to je razbio pozadi prozor na kući i dva aparata potrošili, doneli mi tu sa pumpe dok nisu došli vatrogasci. Zatim su oni ugasili? Jeste, oni su ugasili, ušli.